I čao, pošto svima ljudi odevali i današnji giveaway. Ako želite učestvovati, imate sve u opisu videa. A se ne možete. Nešto od hrane. Malo pojesti, brate. Malo otrlo meso, samo. Proto kako ovi slabo lajkujte. Okej. Vidite. Imate sve u opisu da se pretplatite. I to je bilo to od treće epizode. Pomogao. Učestvovajte i biti ćete prvi. Prva dva pobednika, ili možda i tri. Treći će kao nemati ono. To je bilo to od treće epizode. Vidimo se, čao!